Prijatelj emisije. Voda, voda, vodica. Morska avanturica. Kad ustanem, ja sam srećan, jer me čeka provod lud. Tata kreće na vežbanjac, zdravo dete, moje drug. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Inače, majmuni žive na drveću, ali ima i oni koji žive u savanama i u planinskim područjima. Dobro, i to je rešeno. Ima mama jedan fikus, pa ću da ga stavim tu pored. Da vidim dalje. A, drugari, tu ste! Pa maca ni ja nikako da se dogovorimo. Ali evo, rešio sam. Ja mislim da ću majmuna da uzem kao kućnog ljubimca. A, mačak, čitaj ti malo još o majmunima, a ja odo kod drugara iz vrtića Mača Garfield. Vežbanjac samo što nije počeo, a oni su davno došli. Čekaju me, odo ja, odo. Ej, Kroko Loko, vidio sam ti burazera danas u Zoološkom vrtu. Puno te je pozdravio. Ali moram nešto ti kažem, jezda ste burazeri, ali on, brate, mi je totalno propo. Nit per, kažio bre malo da pere zubi i da redovno trenira. Evo ti redovno treniraš i pereš zube i izgledaš kao Brad Pitt bre, odnosno Brad Kit. Ajde bre, moramo da mu kažeš to. Profesore, šta radimo danas? Doco, svi su spremni, igra Vuk i ovce može da počne. Ajde. Drugari, napravit ćemo jednu kućicu ovde, jako, i zatvarat ćemo vrata. Vuk ne sme da uhvati našu ovčicu u sredini. Ajmo Vuče, kreni! Sada ćemo da nađemo novu ovčicu. Ti ćeš biti ovčica, uzmi. Tako. Ti ćeš biti Vuk, dođi. Evo, uhvaćena ovčica, dobro. Ti ćeš biti Vuk, a ti ćeš biti ovčica, izvoli. Ajmo malo da zavrtimo kućicu, ajmo. A, drugari moji, pa tu su naše sirenice i Brad Kit koji će da napravi savršeni bit. A, drugari, dođite po vodicu jer vodanjac je posle vežbanjac jako bitan, a ja odok na pogađanjac. I pre nego što krenemo sa pitalicama, zdravim mozgalicama, treba da vam predstavim takmičare. A današnji takmičari su Neda, Mihajlo, Anastasija i Vasa. Tu je i Koni Morski Poni, koja nam je pripremila i tanca za naše drugare o zdravlju i zdravim životnim navikama. Drugari, da li ste spremni? Prvo pitanje.
Pravilna ishrana podrazumeva da se jede pod jedan. Jednom, ali vredno, bogato i mnogo. Po dva, kad se setimo. Po tri, kad nas zaboli stomak. Ili po četiri, pravilna ishrana podrazumeva pet umerenih obroka. Odnosno, doručak, ručak, večeru i dve užinice. Tri, četiri sad. Izvolite, Mihajlo. Odgovor je pod kojim brojem? Četiri. Bravo, Mihajlo. Pravilna ishrana podrazumeva pet obroka. Ti si dobio nagradicu. Izvoli. Hvala. Drugo pitanje. Maraton je trka pod jedan u dugom trčanju, u brzom žvakanju, dugom spavanju ili redovnom sedenju. Tri, četiri sat. Izvoli, Nedo. Dugom trčanju. Apsolutno tačan odgovor i ti si dobila ananas. Treće pitanje. Prvo čime se hranimo kada se rodimo je pod jedan. Mleko, po dva rakijica, po tri ćevapi i kobasice ili praseće i jagnjeće pečenje. Tri, četiri sad. Vaso, prvi si se javio, šta radimo? Pijemo mleko. Tako je, apsolutno tačan odgovor i ti si dobio jednu krušku. Četvrto pitanje. Redovan trening, odnosno bavljen sportom je pod jedan štetno, pod dva korisno, ali samo sredom i petkom, pod tri nije dobro jer se preznojavamo i možda se prehladimo, ili pod četiri redovan i pravilan trening je zdrav, jača naše čitavo telo, ali i naš duh. Tri, četiri sad. Anastasija, odgovore pod brojem kojim? Četiri. Tako je. Redovan i pravilan trening je zdrav, jača čitavo naše telo, ali i naš duh. Odgovor je tačan i ti si dobila jednu pomorandžu. Jel može? Da. Peto pitanje. Kada smo malaksali, kašljamo i curi nam nos, znači pod jedan da smo bolesni, pod dva blesavi, pod tri zabavni ili da nam nije ništa. Tri, četiri sad. Nedo, izvoli. Bolesni. Apsolutno tačan odgovor i ti si dobila jednu jabuku. A tu je i Čoko Fleka koji daruje čokoladna mleka. I on je sjajan kao i uvek, jer on voli pametne glavice i voli da deli čokoladna mleka koja se prave od dva omiljena dečija sastojka. Mlekca i čokolade. I to još u većem pakovanju. Bravo! A pobednik današnjih pitalica zdravih mozgalica je Neda. Nedo, ti si od našeg glavnog sponzora dobila vodu, vodu, vodicu, morsku avanturicu. Jo, vidi pakovanje šta se tu ima. Imaš jednu svešticu, pogledaj. Voda, voda, vodica. Piše i nova avanturica, šta je to sve ovde? Joj, izvoli. A od vode, vode, vodice si dobila i pakovanje vodice sa svim junacima, Nedo. Izvoli. Hvala. Drugari, a mi nastavljamo dalje. Dalje, majmoni su izuzetno društvene životinje. I jao i macane, pa kad ga sredim, pa mu stavim mašnu, pa naočare, pa kačket, pa kad izađemo do Kneza, pa prošetamo malo kališem, pa odemo u diskoteku, pa kad počnemo da džuskamo. Ma ima svi da nas znaju, bre, kad ti kažem. Ma daj dalje, sada ću da pročitam, vidi. Pa, i drugari, vidimo se mi sutra u isto vreme, na isto mesto, doviđence. Pa kad krenem, pa kad ono krenem, pa kad počnemo, pa da brejkujemo, pa da radim. Ma to će biti totalno ludo. Peđa prava, kičma zdrava, sav sam u mišićima. Gađanjac i mozganjac, pametna je misija. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Prijatelji misije, Voda, voda, vodica, morska avanturica.